imamo ozbiljnu sumnju, ali zatražit ćemo naravno proveru institucija da do tih informacija ministar nije došao na legalan način. Ono što nam se čini izuzetno važnim u ovom trenutku je da institucije odrade kompletan posao na proveri svih navoda iz ove već podnete krivične prijave i ove koje će biti podneta, jer ćemo samo na taj način pokazati javnosti da Ministarstvo unutrašnjih poslova ne izlazi van svojih ovlašćenja, barem kad su u pitanju novinari, ali i ostali građani. Mi očekujemo ozbiljan pristup od tužilaštva i drugih nadležnih organa koji će utvrditi, nadam se, punu istinu